sve vas pozdravljam i zahvaljujem ocu Arseni i njegovim saradnicima sa radija Slovo Jugove. I voditelju večerašnjega programa, što ste mi omogućili da počnemo ovaj veliki i časni post uz jedan razgovor o čoveku, vaskrslom Bogu čoveku i stradalnom Bogu čoveku. Pozdravljam i moje školske drugove, ako je ostao ovde, Prota Milojko, i profesora sa Filozofskog fakulteta, doskorošnjeg dekana Voju Jelića. Pozdravljam studente, hvala Bogu, dosta ih ima, sa Pravnog fakulteta i pozdravljam sve vas i Boga molim i Majku Božiju da razgovor večeras bude uspešan, jer apostoli propovedajući božansku nauku, nauku o Carstvu Božijem, i pisali su i govorili i išli po svetu, tako ne treba ni nama da dosadi ni razgovor, ni molitva, ni pevanje, ni ovakvi susreti. Dok sam bio u crkvi vašoj i našoj Vaznesenja Gospodnjega i slušao sve velikoposne molitve koje sam nekada slušao u bogosloviji povodom velikog i časnog posta, setio sam se i profesora i učenika, setio se sveg tog kroz što sam prolazio i vremena su se za te silne godine promenile. Došlo je novo vreme, novo doba i trebaju da budu novi razgovori, iako ono što je vredno, što je važno, kao što je liturgija, kao što je sedam vaseljenskih sabora, kao što je dogma pravoslavne crkve, to treba da ostane, ali naši duhovni razgovori, oni se moraju menjati, jer se promenila vremena u svemu drugom, sem u onome što je unutar čoveka. Slušajući u dokumentarnim emisijama razne pisce, scenariste, reditelje pozorišnih predstava, kao što bi oni rekli, iz Srbije i iz regiona, ima jedna uzrečica koju ću večeras da ponovim, koja kaže: ako hoćeš Boga da nasmeješ, samo mu reci planove za budućnost. I to ponavljaju često, često to možete da čujete. Ja bi to preformulisao i rekao da kad čovek pravi svoje planove i zamišlja i projektuje svoju budućnost, Bog se na to ne smeje. Bog na to može samo da plače. Smeje se Satan, jer u raju Bog, stvorivši čoveka, dao mu je slobodu, jer bez slobode nema samosvesnosti. Čovek bi bio automat,
kao vaš mobilni telefon ili kompjuter, bez razuma i slobode čovek ne bi mogao da voli i ne bi mogao da bude nalik na svoga tvorca, na Boga. Bez ljubavi čovek ne bi bio sličan Bogu i bio bi automat, jer mašina ne može da voli, može da voli samo biće koje je slično Bogu. I iz tih razloga mi smo dobili i svest, i samosvest, razum, i dobili smo slobodu da možemo da okrenemo leđa Bogu i da odemo od njega. To su naši praroditelji uradili, a nisu shvatili šta su dobili u raju. Koliki je dar ljubavi, koliko je dar da mogu da vole, nego se okrenuli od toga, krenuli su po rečima Pavlog anđela za budućnošću koja je lažljiva, u kojoj nije ništa onako kako je govorio Pali anđeo. Sve je bilo lažljivo i nažalost tu lažljivost nasledili smo i mi. I kada zamišljamo našu budućnost, kad zamišljamo vremena koja dolaze, kad o njima sanjarimo, pogotovo kad u njih tvrdo i čvrsto verujemo, u vremena, u našu budućnost, tada Satana se smeje, jer on ide ispred nas, dolazi tamo gdje smo zamislili da ćemo doći i sve to kvari i ruši čoveka i obara čoveka i muči čoveka, tako da kad, kao što kažu savremenici, kad čovek hoće da nasmeje Boga, neka samo kaže svoje planove za budućnost, Bog će smejati. Ne, Bog će zaplakati, a Satana će da se smeje našim planovima za budućnost. To nasledstvo i mi baštinimo i Bog često plače, kao što je zaplakao za Adamom i Evom, koji su ga nisu pitali šta da rade, nego su krenuli u budućnost vodeći se rukom Sataninom i zaista su propastili sebe i nas, svoje potomstvo, i ogrezli smo u laži, u bolesti, ogrezli smo u smrti, u patnji, i malo je lepote na ovome svetu. Da li za čoveka uopšte ima na zemlji izlaza? U mojim romanima stoji napisano da čovek ima sigurno dva života. Jedan je onaj devetomesečni u utrobi majke, kad se čovek nalazi u vodi, u utrobi, u uteresu, u materici svoje majke, i za mene je to jedan jedini dokaz da postoji Bog, tvorac. To što kad se nalazimo u utrobi majke, sve što imamo kao fetus, kao embrion, kao dete, još dok smo u vodi materice, sve sme da radi. Sve se pokreće, sve radi, samo jedan organ ne radi, to su pluća. Ta voda u utrobi matere naše majke, ta voda je neprijatelj pluća. Ta su pluća napravljena za budućnost, za svet vazduha. I to dokazuje da je onaj koji je stvorio čovjeka neko razumno biće, biće pametno, koje je sačinilo čovjeka, i nikakav oblik stvaranja bez razuma ne postoji, prirodno ili bilo kako drugo bezrazumno
Nasilje nije stvorilo čoveka, čoveka je stvorio tvorac, živi Bog, razumni Bog, kojeg mi zovemo Bogom. Kad čovjek izađe iz utrobe majke i dođe u ovaj svet i postane svestan, evo šta ga stigne. Ima nešto radosti. Ima nešto ljubavi u sebi. Ima nešto iz života. Ali ga prati ovaj prarodenski grej kroz čitav njegov život. Zato sam i počeo ovo predavanje sa tom uzrečicom. Ako hoćeš da pokažeš svoje planove Bogu, samo ćeš ga nasmejati, odnosno drugi se smeje. Zaista taj prarodenski grej u nama dejstvuje i deluje. I kada razmišljamo i stvaramo planove o svojoj budućnosti, znajmo i verujemo sigurno da će biti pokvareni. Zašto vam govorim ova dva stanja čovjekova? Da bi vam objasnio da postoji i treće stanje. Svi ljudi prođu kroz ova dva stanja. Kroz stanje uterusa, kroz stanje da su utrobi majke i ovaj život u vazduhu koji je takav kakav je i završava se smrću. Ali u našoj pravoslavnoj filozofiji, u našem misihazmu, u našoj veri, u našoj ortodoksiji, mi znamo i za treći oblik života, ali ne posle smrti, nego ovdje još dok živimo na zemlji. To je liturgijski oblik života. Naša epska pesma u kojoj je sačuvana naša pravoslavna misa, ona govori o liturgiji i liturgiji kao izbavljenju i sveti vladika Nikolaj, koji je večeras pomenut ovdje, njegovo najviše je delo nebeska liturgija. To je njegovo delo koje je on radio bez ikakvoga sa strane autoriteta, nego iz njegove epske tradicije to nastalo. Znači, iz onoga što je matrica njega kao ličnosti Srbina, pravoslavca, je nebeska liturgija. O liturgiji se govori pre njega. Liturgija izgrađuje carstvo nebesko, a u carstvu nebeskom osnova je krst Hristov i Gospod na njemu. Kad su pogrešili Adam i Eva, a bili su zaista po slici Božjoj, a ako su po slici Božjoj, ne mogu imati samo u sebi dušu i telo, oni su sebi imali duha. Rekao je Bog Adamu i Evi, nemojte jesti drveta poznanja dobra i zla, u onaj dan u koji okusite umrijet ćete. Biblija ne govori o tome šta je umrlo Adamu i Evi, ali Bog nije lažac. On ne laže. Nešto je umrlo u Adamu i Evi. Umro je taj duhovni čovjek koji je svetlošću oblačio Adama i Evu. Pa kad su vidjeli da su goli, i dan danas kad dođe leto na plaži, jedino tamo gdje idu nudisti, a oni su posebna sorta, posebna vrsta ljudi. Iako je, ne znam kako, toplo, čovjek na sebi ima šorc da pokrije nešto svoga tela, a žensko biće i ono ima na sebi neku odeću. Znači, negdje je duboko u nama, u nesvesti našoj, da bi trebalo da budemo obučeni, ne treba da budemo goli. Čovjek je prvobitni bio obučen u svetlost, a iznutra je imao duha kojem je mogao da vidi Boga i da razgovara s Bogom. To je umrlo. I zato ovo što mi zovemo da smo vernici, mi smo samo tragaoci za Bogom. I kad se pričešćujemo, kad živimo liturgijski, imamo šanse i mogućnosti da seme u nama liturgijsko od hleba i vina, da ono Duhom Svetim izraste u duhovnog čovjeka koji će da proširi dušu, da podigne iz sredine sveta našu svest,
na viši nivo gde će taj duhovni čovek da odnese našu svest do Golgote i bit ćemo tamo sa apostolima u onome jednom danu koji nije uništen dok traje liturgija, dok traje veliki četvrtak, trajaće veliki petak. Na veliki petak nije uništen, Hristos je još na krstu, rana mu je otvorena da bi ona naša budućnost koju zamišljamo, koja je laživa, koja nas vodi u propast i nesreću, da bi ona ušla u ranu Hristovu i da bi mi se oslobodili budućega zla i to buduće zlo, ono završava u krvi Hristovoj. Krv Hristova je takvog kvaliteta, u njoj stanuje Bog Logos i kad se Bog Logos povlači svoje krvi, zaista onda sav satanizam, sve smrti i laži njegove mogu da uđu u ranu krv Hristovu i kad Hristos umire na veliki petak 9. časa i bude položen u grob, vaskrsava na Vaskrs, ali ne vaskrsava smrtni laž, vaskrsava on, a vi na Vaskrs kad budete pogledali u vaskrslu ikonu Hristovu, pogledajte je malo dublje, malo drugačije. Vremena su za sagledavanje dubljeg sveta. Pogledajte u vaskrslu ikonu Hristovu i gledajte da je u njoj sva vaša budućnost, sve vaše smrti, bolesti, stradanja i vaše laži, vaša poniženja i vaše nesreće, sve je u vaskrslom Hristu i nemate boljeg prijatelja od njega, ni boljega Boga od njega nemate. U njegovoj krvi su vaše nesreće i vaše nevolje i vaše boli i vaše patnje i on je to ponio u sebi i on ima pravo da nas vodi u budućnosti u carstvu nebeskom, da nas vodi na izvore žive vode, da nas zaista bude dobri pastir koji će nas voditi u večnost i njemu neka je Bogo čovjeku slava zajedno sa njegovim Otcem nebeskim kojeg je stavio Hrista s desne strane i Duhom Svetim koji je i večeras ovde s nama. Amin. Izvolite, pitanja možete da postavite. Ili više pitanja. Koliko je trajalo? To. Izvolite. Ako mi ovo kota kaže, kako to mi se pričešćujemo, a opet stradamo i opet muka i opet patnje. Mi se pričešćujemo, ali ne zaboravi onu evanđelsku priču Hristovu u Markovom evanđelju je to po meni najljepše rečeno. Jer Marko je poseban čovjek koji nije u crkvi dovoljno istražen, evanđelist Marko. Hristos govori i priča o tome kako čovjek seje žito, pšenicu, pa jedno padne na put, ima nešto vlage, pa poraste, ali dođe do suše i ugine to što je počelo da niče. Drugo pada u trnje, trnje ga zaguši i nestane od semena. I treće, ajde da ne idemo
daleko treće pada u dobru zemlju i izraste i donese stostruki rod. E, Hristos je kroz ovu priču koja nije bila jasna apostolima, on je njima objasnio i rekao da je to reč Božja koja se seje. I šta je sve to pričašće? Pa reč Božija. Sve to pričašće pred sveštenikom je hleb i vino. Ali je Hristos rekao da je to njegovo telo i njegova krv. Znači, ako mi dopustimo svetom pričašću i bude naša duša dobra zemlja, a ne trnje, i onaj pesak tamo, onda će da duhovni čovjek izraste u nama, digne našu svest, odemo do Velikoga petka, do Golgote, gledamo Hrista na krstu, stojimo zajedno sa ostalim narodom udaljeni od njegovog krsta i vidimo kako naša budućnost ulazi u ranu njegovu. Jer je Hristos rekao za vino i hleb da je to telo i krv njegova koja se proliva za opuštanje grehova. Grehove koji smo počinili, mi smo zato kažnjeni. Što ja nemam očiju? Pa nešto sam grešio. I kažnjen sam za to. I vi ste kažnjeni mnogi za mnoge vaše grehove. Ali su opasni grehovi koje nismo još počinili, a Satan nas vodi prema tim grehovima. E te grehove, tu budućnost Hristos uzima u ranu svoju. Zato mi se pričešćujemo, ali ne dozvoljavamo da liturgija u nama uzraste onako kako Duh Sveti hoće i kako Bog hoće, kako Hristos hoće. To znam sigurno ko je to uradio. To su uradili sveti Boži ljudi. Svetitelji su takvi. A mi smo poput onoga puta ili peska gdje se sije pa se brzo sveto pričašće ugasi, ne traje ni sat vremena, ili ono trnje gdje brige ili vlast ili slast ili novac uguši u nama da mi ne mislimo o liturgiji i zato sveto pričašće ne donosi onaj plod kakav je želio Gospod Isus Hristos. Znači, sve je u redu kad je u pitanju crkva, kad je u pitanju liturgija, kad je u pitanju hleb i vino. Ništa mi nismo, pravoslavci, tu uništili od vremena svetog Vasilija Velikoga i Jovana Zlatoustoga. Sad se nedeljom služe liturgije svetog Vasilija. Ništa mi to nismo pokvarili. Ali potreban je veliki napor, vernika, da to uzraste u nama, da mi uz časni post razmišljamo, i ne samo uz časni post, kakav nam je Bog dao dar u hlebu i vinu, da je to seme o kojem govori Jovan Bogoslov u poslanici Justin Popović, o tome svedoči u tumačenju poslanice Jovana Bogoslova, da je to duhovno seme koje treba da uzraste. Ali, nažalost, mi to ugušimo u sebi liturgijski dar. I nemamo pravo da okrivljujemo ovoga ili onoga. Za taj dar smo krivi mi sami. Čak nemamo pravo. Imamo pravo da okrivimo prarotelje Adama i Evu. Jedina reč s koju se nisam složio sa ocem Justinom Popovićom, svetim čovekom, kojega ljubi i voli, jeste kad je napisao Svet Adam i Eva.
Oni su učinili veliko zlo svom potomstvu, svima nama. I to ne zavisi od nas, taj greh. I mnogi ljudi osuđuju sebe. Kaže, eto, pogrešio sam, kusam, išao tamo. Ama to ti je nasledstvo da lažeš. Svoju budućnost, da fantaziraš, da sanjaš. To ti je nasledstvo od Adama i Eve. Oni su sanjali budalaštinje i laži. Na to ti ne možeš da utičeš. Ali, da se toga oslobodiš na liturgiju, nisi kriv i Adam i Eva. Sam si kriv. Nije ti kriv ni svešteni, ni duhovni. Sam si kriv. Sam sam kriv. Ako se to ne uzrasta u nam. I to je objašnjeno u Svetom Evanđelju. Eto, da dozvolimo i drugima, Miki, hvala ti na postavljenom pitanju. Udar nađe iskru u kamen. Samo prvo. Izvoli. Zanima me, po prilike baš na tu temu, planova za budućnost i nekih sitnih svakodnevnih odluka koje mi ljudi pravimo svakog dana na stotine i stotine. Možda nas neko Božije nadahnuće, Sveti Duh, vodi i ostvarenju nečega. Možda nečega i što ne znamo da želimo, možda nečega što ne planiramo. I ka dobru, i ka nečemu lošem, dobro da kažemo, ka lošem, to Satana se smeje, ali da postoji to neko određeno nadahnuće da put koji nam tako nešto kaže da uradimo, da krenemo nekim drugim putem, nas možda odvede nečemu što nismo očekivali, nečemu dobro. Dobro dođe i dobro odre, da zanimam me malo na tu temu. Sjetite. Pa, teško ću ti odgovoriti na to pitanje, jer razmišljam kako se ja ponašam u takvoj situaciji. Kad se desi nešto kod mene lepo, pa u meni krene neka radost, bit će to tako kako je, pa se obradujem nečemu što je neizvesno, apsolutno mi se Satana nasmeje i to što vidim u budućnosti zaista se sve obori i sve sruši. Ali kako da objasnim šta čovek da radi? Već Dante Alighieri davno je napisao da je put upakao popločan lošim namjerama. Strašno se plašim za ljude koji kažu da im sve dobro ide. Bojim se da će se desiti kao što se desilo, Herodot je to opisivao. Faraon egipatski i kralj sa ostrva Sama bili su veliki prijatelji i ovome sa ostrva Sama sve išlo dobro i faraon je preko svojih poslanika i svojim galijama čuo za to. I pošto je znao da u životu ima i radosti i nesreće i svega, on kaže njemu da bi ostali zajedno prijatelji, to možete naći kod Herodota, kaže, uzmi nešto što ti je zaista dragocjeno, pa bac, da osjetiš žalost i tugu, ne valja da ti je to sve, da ti ide za rukom. I on ode sa galijom na tri vesla, isplovi na more i skine izuzetno skupocijen prsten i baci ga u vodu.
Kasnije uhvate ribari ribu i hoće da odnesu svome vladaru na poklon i donesu i kad su kuvari razrezali ribu, nađu taj prsten i daju mu. I on je uzeo prsten faraon egipatski, Amazis mislim da se zvao, kad pošalje njemu poslanike i kaže neću da učestvujem u tvojoj tragediji, moramo da prekinemo vezu. I na kraju kralj u nekoj zaveri sa Samsa je bio nabio na kolac, a pre toga ga je sanjala njegova kćerka kako ga maže uljem bog Zeus, a Apolon ga briše. U stvari na kolcu njegovo gojazno telo se topilo i nije skinut s kolca dok nije sam se raspao. Trebalo bi uneti u život, poštovani gospodine Mladiću, ovo o čemu govori, uneti duhovnost. Ne garantujem ja ni sebi, a ni vama da se neće Satana nasmejati bilo čemu što se zamisli da je urađeno kako treba. Ja bi to sve okrenuo put Golgote i put Krista i Krsta. Pogotovo u ova vremena. Znači, nemamo svesti dok smo utrobi majke, u redu je. Dođeš ovde u ovaj svet, ponavljaš puteve Adama i Eve. Tako je bilo i u vreme potopa. U ovome višem duhovnom svetu o kojem govorim, trebalo bi sve da se obrne. Da sve naše misli idu put rane Hristove. Dostojevski je zapisao da nije Hristovoga lika ispred nas, rod ljudski propao kao onaj u vreme potopa. Ako čita Stari Zavet, zna da Bog pogleda na zemlju i svako stvorenje na zemlji pokvari svoj put. Ja bih predložio, ako imam pravo na to, ali to je moj savet, da bi trebalo svaku misao, odnosno ne svaku misao, nego da bi trebalo budućnost čovek nekako da okrene, da ona ide put Golgote, put rane Hristove, put krvi njegove i da u budućnost tvoju, dragi moj mladiću, i u budućnost svog ovoga naroda ide Logos, onaj koji se oplotio u Presvetoj Bogorodici. On će tvoj život voditi kako treba i srediti kako treba. Pa ne govorim on, opet citiram Evanđelje, ja sam dobri pastir. Bog Logos, ako ti budućnost kažeš, ajde nek moja budućnost ide put Golgote rane Hristove, pričešćen sam, to mi je dato, to mi je darovano, meni je darovan krst, darovana mi je Golgota, darovana mi je krv Hristova, darovana mi je rana njegova, neka ide moja budućnost tamo, a u moju budućnost neka ide Logos. On će znati kad ću završiti studije i gde ću naći devojku i gde će mi biti posao i šta ću u životu raditi i kako ću imati porodicu i kako ću imati blagoslova Božijega. Ja da sam na vašem mestu, omladine, ja bi tako radio i sigurno da bi bolje prošao nego idući Adamovim i Evinim stopama i lutajući kroz život. Zaista, formalno, govoreći da sam hrišćanin, a nisam bio hrišćanin, nego sam bio ono što je Jovan Krstitelj govorio na reci Jordanu, pokajte se, porod Jaspidini.
Znao sam ja da vičem narodu i kao mlad sveštenik pokajte se. A šta je pokajanje? Pa ovo o čemu pričam. Da shvatimo šta nas vodi, šta imamo u sebi, šta smo nasledili. To je pravo pokajanje. Da čovjek sazna sebe. Rekao sam jednom visokom intelektualcu, prijatelju, ajde čoveče, sagledaj malo svoj život u sebi. Koliko si lutao, a sigurno si lutao. Koliko si lagao sebe, a sigurno si lagao. Koliko si puta uveo sebe u nesreću. A on odgovorio mi je, čoveč, pa dosta je meni nevolje, gledajući tuđu, još me teraš da gledam pogaluk u sebi. Ama moramo pogledati pogaluk u sebi. Moramo to zlo pogledati u sebi. Tako da je ovo izuzetno ozbiljan razgovor. Ozbiljno ti je postavljeno pitanje, a ja sam se potrudio koliko sam mogao da na njega odgovorim. Izvolite dalje. Izvolite. Htio sam da vas pitam, govorili ste na početku vremenu kako je dogma ista i kako je logos isti, ali eto, vremena se menjaju i hoću da kažem, posljednje vreme, posljednjih 100 godina, pogotovo dosta je čoveku, dosta, čovek slobodniji, samim tim dosta više je sklon grehu. I kako onda mi danas, evo, mi kao mladi da znamo da znamo da tražimo ispravno, da i koliko nam je teže u odnosu na možda neke prethodne generacije i u suštini koji vaš savjet nama. Mnogo vam je teško. Mnogo vam je teško. Jutro sam, a vi koji me dobro poznajete, znate da sam dinarski tip čoveka i ujutru ne volim da slušam nikakve govore ni dokumentarce, nego zamolim suprugu da mi na internetu nađe nekog uslara i da otpeva neku epsku pesmu. Jutro sam slušao Slavka Aleksića koji peva odeljak iz pesme Marko Kraljević i Musa Keseđi. I dobro, ono, na kvarnjaka je Marko ubio Musu. Ali interesantno je bilo meni, gleda Marko Musu, kakva je Delija, troja rebra jedna po drugome, ima troje srce, jedno se zaustavilo, drugo se jako umorilo, a na trećem puta Guja spava. I Guja kaže Kraljeviću Marku, ej, da sam se ja na vrijeme probudila, od tebe bi 300 jada bilo. Moj dragi mladi prijatelj, Guje su se sad razbudile u svetu i u svima nama. Lažne slike, reklame, kako je mene nerviralo kad sam gledao neki ozbiljan film na televiziji i sad je u redakcijama palo na pamet da presjecaju film reklama. I sad ti gledaš Ben Hur, ono malo pa reklama, pa se čovjek nervira. Sad je to kod vas, ja to više ne vidim, ali vi vidite na internetu. Vi nemate gotovo da ono što je istinito, vi to gotovo da ne vidite. Ne gledate ni sunce, ni zvezde, ne gledate ni vodu, ni snijeg, ni trvo, ni čovjek. Kad me prijatelji uvedu u restoran, u kafanu, ja pitam, nema nikoga, kaže ima puno. Pa kako niko ne galami, niko nije pijan, niko ne psuje ništa. Pa kaže, svi gledaju svoje telefone. Pa ja sam mislio kad deca dođu kod mene u goste, kako je reda, deca dođu roditeljima. Pa sad čute, ja mislim da nisu bolesni, da nije neki problem. Dok mi nisu objasnili da oni kad dođu, moraju neko vreme da progrubu, da gledaju u to čudo. I onda čutim i ja. I čute oni, to se raznožilo i jako će vam biti teško u životu. I ja vas molim, i što bi rekli naši stari ljudi, seljaci, kumim vas Bogom i svetim Jovanom da se držite svoje pravoslavne crkve i pričešća.
vi po studentskim domovima, da li možete da postite ili ne možete. Ali što bi rekao slijep iguman Stevan, a ja mičem sve na moju dušu. Sve to što ne možete da postite u tim domovima, eto, sve nek ide na moju grešnu dušu, ja sam svakako osuđen. Svakako sam osuđen, ali se držite pričešća. Idite u crkvu, pričešćujte se ovde u ove hramove i ovo što sam rekao, razmišljajte o Bogu koji je u vama, ne bi li videli taj viši svet koji postoji, ne bi li videli krš časni, jer u epskoj našoj pesmi u pravoslavlju su samo tri stvari dominantne. Liturgija, carstvo nebesko, to je taj viši svet, ili nadsvest, kako kaže Nikolaj Berđajev, i krš časni. Jer ja kad mi Bog blagostoji tog duhovnog čovjeka, na Golgoti nema ona dva krsta, ne vidim. Ja samo vidim Krista na krstu, ranu njegovu, i osjećam da budućnost ta i vaša odlazi tamo. I ako ne možete to da uradite, molite se, tražite od Majke Božije, krsne slave vaše. Imamo divnih svetitelja u našoj crkvi, srpskoj, svetosavskoj, pravoslavnoj, koja jeste pravoslavna, ali što bi Vuk Karadžić napisao u svojoj pesmi, kad su dve iste pesme, on kaže isto, ali malo drugačije. Tako i naše svetosavljesne su. Sve je to isto pravoslavno, malo drugačije. Ima tu i krsna slava. Nismo ih konvertiti. Nije Sveti Savo srušio sve što je srpski narod imao pred hrišćanstvom. On je samo nadgradio liturgijom. Svaki Srbin je pričešće, nije ni svesta, jer uzeo na krsnoj slavi hleba i vina. Pa i to je Sveti Jovan, Sveti Đorđe, Arhangel. I on je tu sa tim domaćnom, ako ga iskreno prizvao, došao da mu pripomogne. Kao što dođe i svešteniku na dan njegove svetitelja da mu pripomogne da osluži svetu liturgiju. Pričešćujte se i razmišljajte o svetom pričešću koje je u vama i verujte toj našoj epskoj poeziji i tradiciji. Ja sam vama govorio da vam ne bi dao diplomu, kao što u Izraelu niko ne može dobiti diplomu svršenih studija ako ne položi ispit iz Talmuda, nikome ne bi dao ovde u Beogradu, tu je i nekadašnji rektor filozofskog fakulteta, nikome ne bi dao ni onome s medicine, ni sa filozofije, ni s prava, ni sa mašinskog fakulteta, nikome ne bi dao diplomu dok ne bi položio etiku. No Milošu Đuriću, epsku tradiciju, Vuku Karadžiću, tu bi naučili da je liturgija nešto i da mislite o tome, da je carstvo nebesko viši nivo vašeg života i da imate na njega pravo, kao što imali ste pravo na život u utrobi majke, pa na ovaj život, da imate pravo na taj viši život i da imate pravo na krst časni, da imate pravo na telo i krv Hristovu, pa to vam je dao Hristos, pa nije vam to sveštenik omogućio i dao ja, nego je Hristos vam rekao da je to njegovo telo i njegova krv. I zaista vam to daje. I da vaša budućnost ide tamo. I ako ode vaša budućnost tamo i bude Logos ispred vas, on će organizovati vaš život. Daće vam misao. I ako samo dozvole ovi sveštenici i vi, gospodine, mladi, da vam kažem kako Duh Sveti deluje. I Logos. Evo sad, jedan primjer. Strašan. Da bi se sačuvala srpska Sparta, Crna Gora, trebalo je hanđar sabljom ili da ti Turčin prolije krv ili da ti proliješ Turčinu krv. U Crnoj Gori, u srpskom narodu, nije se čestitala medalja, nego srećan ti rane junače.
I kad su meni iskopane oči i meni je čovjek jedan rekao, sve će ti raditi. Hvala. E, gledajte šta je nadahnuće. Neki tamo mladić, zahvaljujući supruzi, ja to pratim, on kaže, da li jednog četvrtka i nedelje, da sutra idu svi da daju krv. Pogledajte mi tu ogromne mudrosti. On zna da su njegovi preci prospali krv za veru svoju, tuđu i svoju. I on neće da ratujući prosiplja krv nečiju ili svoju, nego hoće da je da u korist nekoga tamo nevojnika koji je na operacijskom stolu. Pogledajte mi šta je genijalnost, šta je duhovnost te omladine. Takvi ste i vi. Ništa gori od njih. E, to je nadahnuće. To je prava misao pred kojom ja skidam kapu koju nemam i klanjam se tom mladiću koji je to predložio do crne zemlje. E, to su ti nadahnuti životi kako je on izrekao. I ako bude to tako živjeti sa svetinjama, imat ćete nadahnuće. Nećete ništa grešiti. Živjet ćete jedan srećan, radostan, uspešan život. Život dostojan velikih ljudi. Hvala, izvolite dalje.